Ona tvrda glava, što do podne uvek spava. Ko je šmeker svetskog glasa, za kim šizi cela masa. On je mudar, hrabar, vozi tako treba. On je mudar, šiza, hrabar, ludo vozi. Dragi gosti, dragi prijatelji, dragi takmičari, dragi roditelji takmičara koji nisu mogli sami da dođu na ovu svečanost. Jednom rečju, dragi dobri ljudi, jer mnoge od vas sam upoznao na par trka na kojima sam bio i uverio se u sve to, dobrodošli na dodelu priznanja, i to svečano dodelu priznanja za karting sezonu 2014. godine. Da smo sa ovom svečanošću zakasnili jedan dan, poklopilo bi se sa 14. decembrom prošle 2013. godine, kada je, eto, simbolično u ovoj istoj sali osnovan Srpski sportski karting savez. Pa sami sebe nagradite jednim aplauzom za ono što ste uradili, za taj pravi potez, a da je to bio pravi potez, svi smo se mi uverili zadnjih 12 meseci od kako je osnovan ovaj Srpski sportski karting savez. Ove prve godine, od kako delujete samostalno, učestvovalo je 52 vozača, i to u 7 klasa, ukupno 8 klubova. I to jedan klub je učestvovao iz Banja Luke. 15 deteta je učestvovalo u prve tri klase. Najbrojnija klasa je druga klasa, kako je nazivamo mini klasa, u kojoj je učestvovalo ukupno 9 takmičara. Pre nego što krenemo sa dodelom priznanja, najpre da vas podsjetim da je ukupno bilo 5 trkačkih vikenda. Pa da se vratimo 6 meseci unazad, prva trka, to jest prve dve trke, prvi trkački vikend održan je 1. juna 2014. godine na Adi Huj u Beogradu. Takođe i drugi trkački vikend je bio na Adi Huj u Beogradu, a već 3. 6. jula, jedan predivan vikend na Ponikvama u Bajnoj Ljubaši. Zato su sigurno zaslužni i gosti koji su, evo, nas udostojili ovde da prisustvuju dodeli nagrada. Zatim 4. trkački vikend 24. augusta, takođe 2014. godine, motodrom u Kuli. I poslednji trkački vikend ove godine održan je 14. septembra na Adi Huj u Beogradu. Ja se iskreno nadam da neka budu 5 trkačkih vikenda i sledeće 2015. godine, ali dodat ćemo možda i najbolju trkačku stazu u Srbiji. Pretpostavljam da znate o čemu se radi, pa neka bude jedan aplauz podrške da upravo taj
treba da vikende provedete ovde u Beogradu, u Jagodini. Beograd je već na 136 km. E, sada bih zamolio gospodina Zorana Grigorijevića, direktora Jagodinskog sportskog saveza, da vas sve pozdravim. Dobroveče svima. Imam zadovoljstvo večeras da vas sve pozdravim u ime lokalne samouprave grada Jagodina, da vas pozdravim u ime Jagodinskog sportskog saveza i da vam poželim uspešan rad prve svečane skupštine Srpskog sportskog karting saveza. Na ovog dana. Dugi je naziv. Pošto ima mnogo članova skupštine koji su iz drugih gradova, ja ću sa par rečenica da pokušam da vas upoznam sa jednom sportskom slikom našeg grada. Jagodina poslednjih godina čini velike napore da bude prepoznatljivo u bližim i daljim okruženju kao grad sporta. Iz budžeta grada izdvajaju se znatna sredstva za razvoj sporta, tako da sada imamo u sportskom savezu finansiramo 31 različitu sportsku disciplinu. Neko voli fudbal, neko plivanje, neko karting i mi svima dajemo šansu da se udruže i da se takmiče, a u skladu sa postignutim rezultatima i finansiramo te klubove. Tako da, kad kažem to u brojkama, još 130 klubova dobija novac sa teritorije našeg grada i 6 sportskih saveza. Drugi pravac razvoja u našem gradu jeste turizam. Oni koji bili su znaju, a koji nisu, reći ću da smo u tom turističkom, sportsko-turističkom kompletu izgradili Zoološki vrt, Muzej moćnih figura, Aqua Park, izletište Potom, prelepi stadion, tako da smo zaokružili tu jednu celinu i ja vas sve pozivam da i letos budete naši gosti, a sigurno sam da hoćete, da se uverite u ovo što ja sada pričam. Ali ta podrška grada ne bi bila ništa kad ne bi na terenu bilo neposrednih izvršilaca, to je sportista i sportskih radnika koji neposredno izvršavaju programe svojih sportskih organizacija. Ovo je prava prilika da kažem da je Karting klub Jagodina punopravni član Sportskog saveza i izuzetno mi je i poslovno i ljudsko zadovoljstvo da ovog puta čestitam porodici Bulisavljevića pre svega i svim članovima Karting kluba Jagodina na izvanrednom entuzijazmu i postignutim rezultatima u posljednje dve godine kada pronose slavu našeg grada i postižu izvanredne rezultate na državnim prvenstvima. Ja sam pročitao plan rada za narednu godinu karting kluba, pošto mi je to opet za sada svi predviđen plan rada i mogu da kažem da je jedna tačka u tom planu rada i da se na novoizgrađenoj stazi koju takođe Pavle Vesavić uglavno financira, da se na toj stazi održe bar dve trke sledeće godine u nacionalnoj klasi ili domaće trke i po mogućnosti jedna međunarodna. Ja im najiskrenije želim da se to ostvari, da se ta investicija završi, a grad Jagodina će stati i pomoći taj projekat da budemo dobri domaći. I da ne dužim više, pošto imate još da radite, eto, želim vam mnogo uspeha i da ne bude ovo zadnji put, da se još mnogo, mnogo godina viđemo u Jagodini. Prijatno. Hvala lijepo. A sada sa ovom mojom sledećom najavom nema šale, pa zato moram sve to predstaviti na kraju čitanju. Ispred odeljenja uprave saobraćajne policije u Jagodini pozdravit će vas gospodin Saša Grujičić. Dobro veče, ja bih vas sve pozdravio, poželeo uspeh u radu zbog policijske uprave Jagodina i posebno odeljenja saobraćajne policije i istakao sa našeg stanovišta veliki značaj obrazovanja mladih ljudi u saobraćajnoj kulturi, u tome da shvate da brzina se može kontrolisati na stazi, a da na putu, na ulici moraju sasvim drugačije da se ponašaju, ali da svoje mladalačke hrabrost i sklonost ka brzini ostave za stazu, a da na putu, ulici, u gradu, to ne pokazuju, ne dolaze u skladu sa propisima na bezbedan način. Tako da je sa našeg stanovišta velika prednost da se mladi edukuju na ovakav način i da shvate da brzina donosi adrenalin, da je snagu i osjećaj moći, ali da se mora kontrolisati i da
u svakom slučaju se mora primenjivati tamo gde je mesto, a tamo gde nije, da se vozi u skladu sa propisima i na bezbedan način. Ja bih čestitao i mladim ljudima na postignutim rezultatima, vama poželeo uspeh u radu, da se ova staza sada završi, da krene sa radom, da se postižu novi sportski uspesi na tom polju i u tom smislu bih vam poželeo svaku sreću i uspeh, a ako bude trebala neka naša pomoć, mi vas stojimo na raspolaganju. Hvala lijepo. Hvala lijepo, gospodinu Grubičiću. A večeras iz najudaljenijeg mesta u Srbiji došli su predstavnici karting kluba iz Subotice. Pa bih zamolio Tomislava Purcara Vojnića da vas sve pozdravi, čovjeka koji ulaže čitavog sebe u ovaj sport, pa i zaslužio da vam se obrati. Hvala vam. Nekako malo je nam krenuo, ali pokušat ću da pa reći da kažem mladim vozačima. Sve u redu, izvinjavam se, ja čujem pa sam onda... Htio bih, eto, malo ovaj karting sport, volio sam od malena, ali nisam imao mogućnosti kada sam bio mlad. I sada sam se, eto, pre jedno 4-5 godina sa sinom svojim i jako mogu da kažem i želio bih svakom da ponudim, da proba da sedne i roditelji, jer mi mnogo, mnogo mi pomažu bezbednosti u saobraćaju. Toliko bih samo da kažem. I molio bih, znamo pod kojim okolnostima smo formirali i savez, zbog čega i sve ostalo, karting sport je jako lep sport, vidimo u svim automobilistima u Formuli 1, u ostalima nema ni jednog vozača koji nije jako, jako, jako mnogo vozio karting. Mi je to igrom slučaja možemo i idemo u inostranstva i obilazili smo mnogo staza, naš karting sport je dosta onako malo, da kažem, još stari, ali može sve to, vidim, da ide napred i sa boljim snagama. Pa bih rekao samo kratko da u januaru u Frankfurtu ima sajam za karting, isključivo sajam za karting. Ja sam to i Saši predlagao više puta. Prošle godine su bili on i još jedan gospodin otac u Mađarskoj. Videli su gde u najmanjoj klasi ima 25 vozača. To je, znači, za mladu decu, za bezbednost, baš iz tog razloga vidimo da na ulicama jako mnogo ginu ljudi. Zašto? Zbog toga što sednu jak automobil, a ne sedaju nigde pre toga, pa nek se malo i udare u kartingu, to je mnogo malo, naspram šta može da im se desi posle u saobraćaju. Znači, ako ima neko prilike da se organizujete, mikrobus ili nešto, da odete na sajam, da se ode svaki neki predstavnik kluba, da ode u Mađarsku, da ode u Nemačku gde su na zavidnom nivou ta takmičenja, da pokupe iskustva, da vide i da se to prenosi ovde, da ne pričamo mi ovde, nego da i karting sport, nažalost, nije baš najjeftiniji sport, ali ko može i ko želi da ga priušti, ja bi samo toliko hteo da pozdravim, da se deca paze i da sad što ulažemo, ja mislim da to neće biti loše, jer ja sam, kad se izvozim na karting stazi, posle sam mirniji na autoputu i ostalo. Eto, to samo, ako mogu ta neka svoje iskustva da prenesem. I voleo bi da ovaj savez opstane, molio bi sve roditelje da su ovde deca da se takmiče, a ne mi. Mi treba da njih da utičemo prije staze, a na stazi da se oni voze. Da ne ljutimo se ni na jednog oca, ni na drugog oca, ni na tog, nego samo da deca da se voze i da tako da pokušamo da unesemo stvarno sport, jer do sad karting sport u Srbiji nije bio sport, nego je bilo dosta nameštanja u Beogradu i ostalo. Žao mi je, ali mora da kažem, nemojmo to da radimo ovde. Hvala lepo, izvinjavam se ako sam imao ruke. Hvala lepo, gospodinu Vojniću, a sada da krenemo sa dodelom priznanja i medalja, plaketa, pekara i svega ovo što stoji na ovom stolu. Da krenemo od klase najmlađih, to je klasa Bambina.
deca od 6 do 9 godina. Idemo od 5. mesta, Dimitrije Kovačević, kart sprint Paraćin. Kako je to za osvojeno 5. mesto? Zatim 4. mesto, Lazar Jovašević. I sada već dolaze na red medalje. 3. mesto i bronzana medalja za Danila Novakovića, Fokus BB. Drugo mesto i srebrna medalja, Mateja Soldat, karting kluba Jagodina. I prvo mesto, momak koga mi smo veoma dobro upoznali i prethodnih godina, Luka Marković, karting kluba Jagodina. Zatim emisija Autodragač na televiziji Jagodina. Idemo sada na mini klasu. Rekao sam da je ona bila najbrojnija kada su u pitanju deca. Ukupno 9 takmičara. Da krenemo od tog deca od 9 do 12 godina. 5. mesto, Rade Milenković, karting klub Jagodina. 1 devojčice, Sara Živanović, takođe karting klub Jagodina. Mesto, bronzana medalja, Daniel Vasić, Eko Bel Lagaši. Drugo mesto i srebrna medalja za Andreja Jašića, Potrosa Bebe. I prvo mesto i zlatna medalja za Uroša Stevanovića, karting klub Jagodina. Tek dođu deca, 5. i 4. mesto bliže ovo. Hvala vam je bilo za fotografisanje. Idemo na KF3 klasu, juniori od 12 do 15 godina. Tu već idemo samo sa dodavom medalja. 3. mesto, bronzana medalja, Petar Vasić, karting klub Jagodina. Petar Vasić. Thank you.
Petar iz opravdanih razloga nije mogao da dođe na dodelu priznanja, ali dobro, ima tu ko se tiče njegovom diplomom. Drugo mesto, Nikola Đoković, Eko Bel Laktaši. I prvo mesto, zlatna medalja za Igora Stevanovića, karting klub Jagodina. Idemo sada na kategoriju 125 kubika. Treće mesto, Zoran Bojbaša, kart sprint Paraćin. Nagradu i medalju prima predstavnik ovog kluba. Drugo mesto, Dragan Petrović, Gaga Racing Team. I prvo mesto u klasi 125 kubika, Vid Popović, kart sprint Saraši. Ne, evo malo, dogovorili ste ništa, ja idem samo da nestojim. Čekamo, idi, idi tamo da primi, da se mi da se daje. To je njegov drug, svi mi je prisutno tu. Dobro, sve jedno, nisu tu nagrađeni, ali važno da su mesta popunjena i da ima kadra za kolege. Ali dobro. Drugo mesto, Ivan Obradović, Fokus BB. I prvo mesto, zlatna medalja za Miroslava Markovića, Karpić Jagodina. Došli smo do dodele medalja u klasi 125 kubika, dakle to su vozila sa menjačima. Treće mesto, Zoran Marković, karting klub Jagodina. Srebrna medalja Stefan Regojević, Eko Bel Laktaši. Prvo mesto, zlatna medalja, Vojislav Đurić, Tošić Racing. Međutim, on je tu, on je u Londonu. Da li neko prijeđe u nagradu i medalju.
Inače, interesantno je pomenuti da je u ovoj klasi, ali sa manjim brojem vožnji, bio i Luka Purčar Vojnić iz Subotice. Pa ja molim da ga pozdravimo. E sada, zašto nije na postulju, možda je to i opravdanje sada za ovog dečka koji je vozio u ovoj sezoni u centralnoj evropskoj zoni, gde je učestvovalo ukupno 40 takmičara, a on je osvojio visoko treće mesto i jedan aplauz za ovog momka iz Subotice. Dovoljno od vas. A sada idemo na Sport Production na klasu 125 kubika. Treće mesto, Nebojša Stojanović, zastava Racing Team. Drugo mesto, Nenad Kostić, karting klub Jarina. I prvo mesto, zlatna medalja za Sašu Milosavljevića. Karting klub Jarina. Sada ćemo dodeliti nagrade najboljim klubovima. Treće mesto osvojio je klub Eko Bel Lardaši iz Banja Luke. Napravljiv za predstavnika ovog kluba. Drugo mesto, Fokus BB Bajna Bašta. I prvo mesto u generalnom klasmanu klubova za karting klub Jagodina. Predsjednik gospođa Milosavljević. Evo sada je dodala plaketa. Tomislav Burcar Vojnić dobija plaketu za logističku podršku Savezu, za sve ono što ulaže u ovaj sport. Hvala. Zatim druga plaketa, gospodinu Zoranu Gligorijeviću, direktoru Jagodinskog sportskog saveza, za podršku u sportu, za ulaganje u ovaj sport. Treća plaketa za Dalibora Briska. Molimo i predstavnika Jagodinske pivare da primi plaketu.
Te patentove dobio predsednik karting Saveza Srbije, Saša Milosavljević. Hvala, hvala, hvala. Ako već počnem da nabrajam zašto je sve zaslužano, onda to bi trajalo do drugog dnevnika. Imamo i četiri simbolična pekara. Najzaslužniji roditelj je Goran Stevanović iz Požarevca. Bravo! Goran Stevanović ima dva sina, Igora i Uroša, obojica voze karting. I onda možete da predpostavite koliko su zlata ulaganja u sport koji nimalo nije jeftin. Zoran Marković Šeki iz Kragujevca, takođe dobija pekar. Evo da čeki jedan pekar koji je zaslužio kao veoma dobar mehaničar. Dobitnik simboličnog pekara je Jovan. I molim Nenada Pavićevića, tehničkog komesara, takođe da primi pekar. Paketu, onda je zato sledeća 2015. godina i prilika da se promene mesta ovde, promene ljudi na ovom svečanom postolju. Da je u pitanju neki sport gde fudbal, rukomet, rekao bih da je treće poluvreme sada na redu. A ne znam, ovo neka bude lergas za vas koji učestvujete u ovom sportu, ono što sledi. Saša Milosavljević, evo, na kraju dodane svih ovih priznanja, želim da vas pozdravim, mada sve je vas udostojio kada ste dolazili u ovu salu, ali evo jednog zvaničnog obraćanja. Hvala, hvala. Dobroveče svima. Hteo bih da vas sve pozdravim ispred Srpskog sportskog karting saveza i ispred karting sportskog kluba iz Jagodine. Hvala vam svima što ste se odazvali pozivu, što ste došli da svi zajedno uveličamo ovu, da kažem, promociju kartinga i da ovu lepu sezonu završimo na ovako lep i, da kažem, pristojan način. Pred nama je zimski period. Ja se izvinjavam samo tamo, može samo za minut tišine da se čujemo. Pred nama je zimska pauza, usvajanje novih pravilnika, kalendara takmičenja, bit će naravno kao i do sada sve transparentno, otvoreno, konsultovat ćemo se između sebe da to uradimo na jedan najbolji način koji odgovara svima nama, jer mi smo tu zbog vozača, zbog klubova, a nismo zbog samih sebe. Očekuje nas, da kažem, teška godina, ali mislim da ćemo jednim zajedničkim radom i zalaganjem da i kao i ovu, nadam se i bolje, da privedemo kraju. Naravno, nijedan savez, nijedna organizacija nije kvalitetna bez i kvalitetnog i visokobrojnog članstva. Mi smo ove godine, kao što je Nenad rekao, imali 52 vozača ukupno na svim takmičenjima. Za sledeću sezonu imamo u najavi još 5 ili 6 zainteresovanih vozača, tek je decembar, daleko je maj mesec i prva trka, bit ćete svi blagovremeno obavešteni i nadam se da će ova brojka iz godine u godinu rasti i da će nas za nekih par godina biti kao i na nekim evropskim takmičenjima. Ja ću se maksimalno truditi da vam to omogućim i da bez neke finansijske podrške, ali čisto svojim zalaganjem, da vam omogućim i da pomognem da ovaj sport uspe i da bude na onom nivou kao što i zaslužuje. Hvala vam još jednom.
pozdrav na sebi. Sada, za ono što sledi, najveći krivci su osoblje restorana Princ u Jagodini. Provedite se lepo u Jagodini i vidimo se nekom sledećom prilikom. Do tada prijatno i srećan put do vaših odredišta. Hvala. She's a nightclubber.